Mi smo naručili, izdvojili sredstva, naručili sadnice, kupili sadnice i evo kao što vidimo komunalac je već počeo sa pripremnim radovima i ono oko iskopa rupa i ono što je najbitnije, mislim da ćemo u toku ovog vikenda imati jednu veliku akciju gde se javio veliki broj volontera kako iz ove ulice, tako i iz samog grada, s obzirom da je sadnja drveća nešto što gde svako želi da uzme učešće, gde na taj način pokazuje da ipak brine i o svom okruženju i o prirodi, da želi svako da da svoj doprinos i u zaštiti životne sredine, ali kažem svako želi da posadi neku biljku ili neko drvo i jednostavno ja samo pozivam ljude da u nedelju se odazovu toj akciji.